Dragi prijatelji, dobro jutro. Imala sam pre neki dan ovde u ovom moru, baš tu, susret sa jednom hobotnicom, sećate se. Svako jutro smo se pozdravljali, ponovo i ponovo. Svako jutro pruži mi svoj krak i tapne. Ono što je zanimljivo, drugog jutra otplivam i vratim se. Ona tapne i zavuče se pod stenu. Zašto, pitam? To sam isto ja, samo što sam doplivala. Pogledam malo bolje. Na 10 metara od nas ronilac. Ona je znala. Kao što je znala i kada su prišla dva dečaka pre neki dan. Kao što je znala i kada je prišla moja prijateljica koja nije imala nikakvu lošu misao, nikakvu nameru da je povredi. Pa učimo i dalje od dotične dame zvane hobotnica. Zamislite kada bismo mi slušali taj naš unutarnji glas, glas unutarnjeg bića. Kada bismo osjetili u prvom trenutku, ne, taj čovjek nije za mene, ne miriše kako ja volim, mirisat će nekoj drugoj, meni ne. Kada bismo oslušnuli, ne, nemam leptiriće u stomaku, to nije ta žena, koliko bismo muka sebi uskratili.